Dobar dan, pozdravljam sve. Ponovo ja sa vama, vi sa mnom. A danas ćemo pričati o osjećanju, ne zato što ja sam to o tome mnogo govorio, nego pitanje su se postavila. Samo pre nego što krenemo tu priču. Znate, danas sam dobio jako jedno lepo pismo od jedne porodice povodom mog nastupa na Nikad nije kasno, i ta lepa porodica smatra da sam ja trebao da budem jedan od pobednika, da uzmem barem nešto od te tri nagrade, zato što i najlepše reči, zato što repertoar, zato što nestandardnost, neobičnost i tako dalje. Prvo, zahvaljujem se porodici. Verujem da svi učesnici su dobili sličnog tipa pisma, i nekako porodica rekla da se razočarala u emisiju i u Žiku i u Marete i tako dalje, i misli da, sad ne mogu da kažem namešteno, ali druge reči ne znam. Molim vas, prvo, ja sam jako zahvalan Žiki i Maretu i svim mojim ostalim prijateljima i drugarima za poštovanje prema meni, zato što sam ja učestvovao. Očigledno su videli da ja se ne uklapam u koncept same emisije. Emisija je u redu, ja nisam u redu. Ja pevam nešto drugo i moj program nije u tom kontekstu, zbog čega sam i učestvovao da se, ko što kaže, između pauza da popunim prostor, da budem skroman, što je lepo i bilo, i dobio sam tu posebnu pažnju, nagradu za internacionalni doprinos, a to je bio internacionalni doprinos za emisiju Nikad nije kasno. Sve bilo pravilno, apsolutno. Ta naša koleginica Bojana Barjaktarević zasluženo dobila ono što je dobila. Ja ne ulazim da li 3 ili 2, to nije moja, ali apsolutno zasluženo dobila. Pevači su bili, po mom neprofesionalnom mišljenju, u redu, ipak ja sam bio tamo najneprofesionalniji. Hvala porodici, ali smatram da je sve bilo onako kako treba, i koliko sam ja čuo, ta emisija, konkretno poslednja emisija, je bila najgledanija, možda grešim, u istoriji Nikad nije kasno. A sad o emocijama. Već sam počeo da pričam o emocijama. Neko pitanje je bilo kako da se snađemo u emocijama. Ovako ću vam reći. Znate, ja uvek prilazim sa nekih strana, obično nestandardnih. Prvo da vidimo šta su emocije. Emocije to je u nekom smislu energetska reakcija materije, biološke materije, na događaje, što spolja, što unutra. Naša materija, naše telo ne može da ne reaguje. Ako naše telo ne reaguje kompletno, ili smo u komi, ili nas uopšte nema. Znači, ona reaguje, i ta reakcija materije na događaje je sasvim normalna stvar. Sad, mi kad pričamo o emocijama, mi ne pričamo o pravilnosti reakcije, nego o komforu tih reakcija. Emocija se pojavila, pa se pojavila. Sigurno glava zna šta radi i telo zna kako reaguje. Svest ne zna čemu to služi, i svest ne zna kako treba da diluje i da se rukuje sa tom emocijom koja se pojavila. I zato u našem, ko što kaže, socijalnom svetu, nekako, apsolutno, ne mogu da kažem nepravilno, ali preprosto su se emocije podelile na pozitivne i negativne. Prevodim reč pozitivno, negativno, na udobne, komforne, sladunjave, neudobne, nekomforne, slane. Tako bi se to reklo. Pozitivnost i negativnost nije pravilna kategorizacija reakcije tvog organizma. Tvoj organizam reaguje tačno, a ne pozitivno i negativno. I kad tvoje dete se nalazi u opasnosti od strane treće osobe, reakcija tvog
tvog organizma mora da bude krajnje negativna, a ne krajnje pozitivna. Zato prva stvar, nisu emocije krive što su one takve, nego naše neznanje, nepoznavanje te materije koje se zove emocija, znači naše svesno pozicioniranje, je takvo, nepravilno. I kažete, dobro, kako treba da se pozicioniramo kad nas niko nikad nije ni učio kako mi treba da osjećamo? Jeste. Nas nikad nije učio. Nas je učio moral. Ne smeš to, ne smeš to, ne smeš to, ne smeš to. Zašto ne smeš to? Teško neko objašnjava, obično se objašnjava ovako, da ne povrediš nekoga, što je vrlo razumljivo. Nepovređivanje nekoga, da li podrazumeva povređivanje sebe? Evo, ja sam postavio sada vrlo delikatno pitanje. Ima interrelacija između dve osobe. To su ravnopravne osobe. Ova osoba izazvala određeno emocionalno stanje, krajnje neprijatno, delikatno kod ove osobe. Ne mora da znači da je namjerno uradila. Irelevantno. Situacija se osložila tako, ova osoba kući imala skandal sa ženom, sad ja pričam priču, pa je došla nervozna, pa je rekla par reči koji nikako nisu vezani za osobu, ali to je nastavak unutrašnjeg stanja. I sada ova osoba povređena. Osoba 2, kako treba na to da reaguje pravilno? Da proguta ili da odgovori? I osoba 2 se sada trenutno u tom momentu se nalazi u jako delikatnom stanju. Moral kaže nešto, a situacije kaže nešto drugo. I kako treba da se hendluje? Prvo što? Da bi osoba 2 znala kako treba da reaguje, osoba 2 treba prvo da zna sebe. Zato što emocije koje se pojavila momentalno destabilizuje njeno svesno stanje. Osoba potrešena, ne zna kako reagovati, ne zna ovo, ne zna ono i tako dalje. Ja bih rekao ovako, rano još uvijek nama da mi donosimo subjektivne odluke u smislu interrelacije između dve osobe i da to bude pravilno, zato što mi nismo spremni. Naša svest nije spremna, ona ne zna metodologije, tehnologije, ona ne operiše vremenom, ona ne zna šta je vreme. Znači osoba 1 i osoba 2 imaju interrelaciju. Niti ova osoba svesno kontroliše proces, niti ova osoba u stanju svesno da kontroliše što svoj, što njen proces. Zato što svaka reč koja je rečena sada od strane osobe 2 prema osobi 1 može i hoće da utiče na osobu 1. Ali da bi ta osoba 2 mogla to odabere pravilni put, njena svest ne sme u tom momentu da se nalazi pod uticajem svog sopstvenog emocionalnog stanja. A kako da se ne nalazi kad je sva potrešena? I tu nastaje problem. Na osnovu svog emocionalnog stanja svest ide u formu odbrane ili u formu agresije. Sad, da li agresija i odbrana jedini način komunikacije u tom slučaju? Možda da, a možda i ne. I onda osoba kaže, znaš kako, ja bi odreagao drugačije, ali kako mogu da odreagujem kad je on rekao to. Pa nema knjige gde je to propisano kako ti treba da odreaguješ, nego to je u nekom smislu socijalna navika da ti odreaguješ na taj način. I ta socijalna navika ide u prioritetu, momentalno reakcije. Sad, da li svesno ti kontrolišeš svoje emocije? Ne emocije, svesno kontrolišeš proces? Ne. Da ga formiraš? Ne. Da li znaš koja osoba ispred tebe? Da li osjećaš situaciju te osobe da bi pravilno odreagovao? Naravno da ne. Nego ta osoba 2 se nalazi pod nekim talasima svojih emocija. I svest kreće u neko svoje ludilo. I to ludilo je relevantno, da li se ispoljava napolje ili se guta u sebi. I onda krene unutrašnja analiza sebe, što sam ja budala, zašto nisam odreagovao, zašto sam uvek takav, zašto ne pravim pravilne korake, pa uvek sam ja kriv i krene ono što čovek krene sam sebe da namaže na lep i da jede. Misleći da se to zove analiza ili razmišljenje. Apsolutno ne. Nego svest nalazi puteve kako sama sebe
da kazni. To tek ništa ne valja. Nema modusa jednog, nego modus ili forma se zove ono što ja sada stvaram. Pokušavam u stvari da stvaram jedan edukativni, brzi sistem bazirani na malim objašnjenjima i na vežbama. Upoznavanje tebe sa emocionalnom mogućnošću tvoje biologije. Zašto je to tako? Da bi svest ukapirala. Ne postoji negativnih emocija, pozitivnih emocija. Postoje pravilne, delotvorne, pametne, intelektualne reakcije na emociju koja je nastala. A to je već parametar svesti. Znači, svest je ključ, nivo svesti, razumijevanje svesnog, ključ ka, ne mogu da kažem kontroli, ka životu ili ka adaptaciji ka svom sopstvenom organizmu i ka reakcijama tog sopstvenog organizma. Svest je ključ. Da li mi to znamo? Ne. Prva stvar što radi svest, krivi sve druge. Od roditelja, mama, tata su krivi, standardna priča, znaš, onda baba, deda i onda ide uža okolina, rođaci, komšija i na kraju cela država. Da, na kraju uvek dođe predsjednik. Znaš, predsjednik je kriv za sve. Normalna stvar, znaš, mi krivimo sve, uključujući također i sebe. Pa, mislim, da li bi se to zvao život? Samo zato što ne znamo drugačiji generalno. Moj savjet, nemojte žuriti sa odlukama kad dođe emocija. Ako može neko da prebroji do 10, samo do 10, 1, 2, 3, 4 i tako do 10. Mnogo teška stvar. Vidjet ćete kad budete došli do 10. Talasi su se smanjili već, stabilizovali se i svest se rasteretile. I sada može ona tek analiza. A najinteresantnija stvar, ako prebrojite u sebi do 10 i kod one osobe preko puta, za to vreme će se također smanjiti, utišati unutrašnji talasi. Upravo zbog tišine. Znači, u nekom smislu svesna tišina je najoptimalnije utišavanje emocionalnih talasa. Mislim da za danas toliko. Hvala.